Za drugu rundu mi napravite, molim vas, američke palačinke, jel može? Šta? Nema problema. Dakle, devojke, ne žurite. Ja sam majstor za pečenje palačinki. Gledajte i učite. Uzet ću testo za palačinke i sipati malu količinu tiganj. Odlično. Zatim okrećem. Eto, ovdje je potrebna veština. Svaka mi čast. Napravit ću puno palačinjaka. Gotovo. Zatim mi treba med. Ne mogu da otvorim. Uspelo je. Dakle, preliću moje palačinke medom. Kako privlačno izgleda. Ekstra. Jesu li to pčele doletele po svoj med? Ups. Barbie, ma daj, šta ti je? Sad ću prebiti ove pčele. Spremna sam. Brac, prepusti to meni. Eto vam, odvratne pčele. Naučit ću vas pameti. Kako je dobro što su odletele. Hvala vam. Dakle, nastavit ću da kuvam. Uzimam testo za palačinke i sipam ga u ove slatke kalupe u obliku srca. Da, poređat ću gotove palačinke na tanjir u obliku detaline. Odlično. Kako dobro izgleda. Premazat ću sve šlagom i staviti još jedan sloj. Da, odlično mi ide. To će biti jako ukusno. A sad mi treba ova roze pasta. Kako dobro. Gledajte kako lepo curi. Nevjerovatno. Ali to još nije sve. Odozgo ću staviti sladoled od jagoda. I to je to. Moje Barbie palačinke su spremne. Ok, sad je red na mene. Gledajte kako se to radi. Uzimam testo za palačinke i crtam konturu našeg lica. Odlično. Zatim dodajem rumenilo i onda popunjavam cijelo lice. Prevrćem palačinku i čekam dok se ispeče. Zatim ću uzeti gumene trakice i uviti ih u lokne. Mislim da je ispalo cool. Da. Nije loše. Prijatno, draga. Wow, koliko lepih jela je ispalo. Probat ću prvo ove roze palačinke. To je tako ukusno. Tu je još i sladoled. Obožavam ga. A šta je ovo? Izgleda zanimljivo. Probat ću prvo frizuru. A kakva je to faca? Da, sviđa mi se. Svaka čast. I probat ću posljednje jelo. Obožavam palačinke sa medom. Tako su domaće. Ekstra. Pobedila je baka. Obožavam tvoje palačinke. Da, znala sam da će tako biti. A sad mi napravite burger, jel može? Naravno. To je klasika. Zatim ću se sigurno izboriti. Dakle, treba mi moja torbica. Da vidimo šta ima. Neto. Jao, Barbie, koliko šminke imaš u torbici? Našla sam, da. Evo je, lepinja za burger. A sad ću početi da kuvam. Vidi šta je, imam u svojoj torbici. Moja lepinja je mnogo bolja. Šta kažeš na to, Barbie? Ne, moja lepinja je lepša. Ne, moja. Devojke, prestanite. Gledajte bolje moju lepinju. Ona je najlepša. Oho. Barbie, hoćeš li već jednom početi? Da. Nastavit ću da kuvam. Prelit ću lepinju sirupom od jagoda. Odlično. Kako lepa boja. Zatim ću dodati i samu jagodicu. Tako liči na srce. Kako slatko. Ok, stavit ću što više. Zatim ću istisnuti malo šlaga. Da. I, šta? Hajde, zašto ne izlazi? Hajde.
Šta je to bilo? Zar nemaš više šlaga? Sad ću proveriti. Izgleda da treba jače pritisnuti. Šta mi je to na licu? Kakav užas! To je presmešno. Ajoj, ne brini, Barbie. Eto, sve u redu. Pojedi jagodicu. Dobro. Moram paziti sa ovim šlagom. Dakle, stavit ću ga odozgo i poređati jagode po njemu. Odlično. Zatim ću dodati još malo preliva. Super. Sad ću uzeti drugu lepinju i napraviti rupu u njoj. Da. Napravit ću flamingosa i krila. O, da, ispalo je tako slatko. Šta je to? Eto ti. Ma ne bojte se. Treba samo dobro izlupati meso. Da, uspela sam. A sad ga stavljam ovdje. Zatim mi treba lepinja i sir. Dodajem malo vatre. O, da, odlično mi ide. Sir se istopio. Ajoj, pazi, brat. U redu, pljeskavica je gotova. Kakav miris. Divno. I obavezno stavljam krunu. Posuću malo zlatom i eto, bellissimo. Šta? Moje jelo je svakako bolje? Gluposti, moje je bolje. Devojke, sklonite se malo. Ja ću, za razliku od vas, napraviti zdrav burger. Prvo ću izrendati cveklu. Da. Zatim ću formirati pljeskavicu i staviti je na burger. Zatvaram lepinjom i eto, sve je spremno. Napravila sam fitness burger. Pa onako. Wow! Je li to sve za mene? Probat ću prvo ovaj burger. Tako je lep da mi ga je žao da jedem. Ali to je jako ukusno. Ekstra! Obožavam slatkiši. A sad ću probati ovaj kraljevski burger. Divno! Koliko zlata, nevjerovatno! Sad sam ja prava kraljica. I jedva čekam da probam. Ovaj burger je tako sočan. A sada bajkin burger. Izgleda skroz obično. Čekajte, je li to cvekla? Ja neću to da jedem. Pobedila je, brat. O, da. Dočekala sam. Mala Vivian je jako gladna i besna. Bako, probudite se. Vreme je da spremite malo ručak. Barbie, ostavi sve. Brzo kod Vivian. Ćao, brat. Žurka može da sačeka, ali gladna Vivian ne. Dakle, svi su tu. Možemo početi kulinarski izazov. Dobrodošli. Dakle, prvo mi napravite burger, jel može? Znam šta da radim. Sad ću pokazati. Za početak ću uzeti kalup u obliku srca. A sada uzimam roze krem. Kako je lep. Sad ću probati malo. Da, sa jagodom je. Ekstra. Dakle, iscedit ću krem u kalup. Tako je. A sada stavljam to sve u rernu. Neka se peče. Je li već gotovo? Da, vadimo. Kakav miris. Oduševljena sam. Sada sklanjam kalup i dobila sam lepinju. Preliću je glazurom. Naravno roze glazurom. Posuću sve slatkim konfetama u obliku srca. Zatim uzimam jagode i kolači. To je za punjenje. Da, za malo da zaboravim na šlag. Dakle, sastavljam burger, šlag, zatim jagode i posle kolači. Obožavam ih. A zatim opet treba šlag. Eto, pokrivam sve lepinjom i gotovo. Pogledajte kako je lepo ispalo. Jao, Barbie, svaka ti čast. Ja ću napraviti bolje. Dakle,
Treba mi roštilj. Hoću da ispržim pljeskavicu. Tako je. A sada uzimam ljubičastu lepinju. A vreme da sastavim burger. Sir, pljeskavica, slanina i opet sir. A vreme dodati vatru da se sir rastopi. O da, kakav miris. Pokrivam sve lepinjom i to je to. Svaka mi čast. A sad ću natopiti burger barbecue sosom. Ovo će sigurno biti sočno i ukusno. O, pogledajte. Ali to nije sve. Dodat ću malo crvenih papričica, brac. Sama sam ih napravila, da. Odlično, dovoljno je. A sad ću servirati jelo. Stigao je auto. A, gledajte, unutra ću staviti burger. I to je to. O, ideja je super. A Barbija, kako ćeš ti servirati jelo? I ja imam auto, samo roze. To je mnogo bolje. A šta to tako miriše? O, izgleda da nešto gori. O, kakav užas! To su moje lepinje. Vreme da ih izvadim. Malo je zagorela. Nema veze. Dakle, za punjenje ću koristiti jogurt i povrće. Za početak stavljam malo jogurta. Posle paradajz, zatim brokoli i pokrivam sve lepinjom. Eto, sve je gotovo. Vivian, probaj. Wow, baš ste se potrudili. Počet ću sa ovim roze burgerom. Wow, kako je ovo slatko. U obliku srca. Pa to je slatki burger. Neverovatno. Zadovoljna sam. Dakle, šta je napravila brat? Wow, to izgleda cool. Sad ću probati. Ovaj burger nije sladak i tako je sočan. Brat ništa dala sos. Čekajte, šta je to? Sve mi gori u ustima. To je bilo ljuto. Neću više. A šta je ovdje? Veoma čudan burger. I lepinja je izgorela. Fuj, a unutra je povrće. Odvratno. Ovdje je sve jasno. Ovo bacam. A roza burger je pobedio. Stvarno? Prva pobjeda je odmah moje. To? Imam novi zadatak za vas. Napravite mi palačinke. Dobra ideja. Već znam šta da radim. Uvek imam testo za palačinke u rezervi. Dakle, sad ću ispeći gomilu palačinki. Ja sam najbolja u tome. Odlično. Ispalo je savršeno. A sad mi treba med. Otvorit ću teglu. Jao, kako teško, ne ide mi. Hajde. Boku. Dajte mi, ne mogu da gledam kako se mučite. Može se jednostavno napraviti rupe. Eto. Brat, hvala ti. Dakle, sada mogu da prelijem palačinke medom. Što više. Med je mnogo zdrav. Super. Moje palačinke su gotove. Ja sam već napravila jednu palačinku. Ovo je čak lakše nego što sam mislila. Sad ću sakupiti ceo tanjir. Da, mislim da je tog dosta. Sada vadim moju čokoladnu cipelu. Pogledajte kako je savršena. O, da. I usput, još je i ukusna. Na čokoladnu cipelu stavljam moje ljubičaste palačinke. Tako je. A zatim ću ih preliti sirupom od borovnice. O, da, tako je. Sipat ću što više. Ništa mi nije žao za Vivian. To izgleda prelepo, jel da? Ukrasit ću sve borovnicom i to je to. Dakle, kako vam se sviđa moja ideja, jeli? To je baš moderno. A ja tek počinjam da pravim moje palačinke. Biće roze i u obliku srca. Dakle, popunjavam kalup testom. A kada palačinke budu gotove, onda mogu da ih prebacim na tanjir. Eto. Svaka mi čast. Uspela sam. A za ukrašavanje ću koristiti šećer u prahu.
Ali toš nije sve. Dodat ću još malo cveća. Eto, sve sam napravila. Vivian, možeš da probaš. Prijetno! O, svaka čast, Barbie. A Vivian, probaj. Wow! Jeste li ovo sve napravile samo za mene? Ekstra! Želim probati palačinke u obliku srca. Zanimljivo! Sviđa mi se! Idemo dalje. A šta je ovdje? O, to liči na klasične palačinke moje bake. Da, sa medom su super! Oho, šta je to? Neverovatno! Palačinke na cipeli? To je odlična ideja! Neverovatno ukusno! Oduševljena sam! Pitam se, a da li se i cipela može jesti? Sad ću probati! O da, to je čokolada! Ne mogu da verujem! Baš mi se dopala ova ideja! Brat, to je pobjeda! Čestitam! Da, znala sam. A sad mi napravite koktel! Jel može? Baš sam žedna! O, to je lako. Meni trebaju konfete. Dakle, prvo ih treba sipati na sto. Wow, tako su lepe. Sad umačem čašu u konfete. Tako je. Moja čaša će biti najlepša ovdje. Uspela sam. Obična čaša je sada mnogo lepa. A zatim uzimam šećernu vunu. Svi je vole. Stavit ću što više u čašu. A sada vadim roze kolu i sipam kolu u čašu. Gledajte, šećerna vuna se rastvara. O, to izgleda magično. Ukrasit ću sve roze šlagom, dodati kišobran, slamčicu i ukrasi. Eto, ja sam završila. O, Barbie, odlično si se snašla. A brat, šta je to? Sad ćete sve vidjeti. Dakle, meni treba čaša. Stavit ću tamo led, a zatim u šejkeru ću promešati koktel. Da, aktivnije. Gotovo. Sada to mogu sipati u čašu. Dodat ću malo šljokica. I opet promešati. Wow, fantastično. A sad mi treba sirup. Ukrasit ću čašu ljubičastim sirupom. I sjedit ću ga po ivicama da ostanu lepi tragovi. Dalje ću iscediti ljubičasti šlag. Posle ću ubaciti marshmallow, zvezde i malo lančića. Ukrasa nikad nije dovoljno, jel da? Da, po mom koktelu se odmah vidi da ga je napravila brat. Wow! Devojke, imate sjajne koktele. Teško je izabrati koji je bolji, ali sad je moj red. Pokazat ću vam svoj recept. A meni treba lubenica. Iseći ću centar, tako je. Aha, polako. Dižem. Kakav miris, savršeno. A sad ću izvaditi blender i umutiti lubenicu direktno u korit. Hoću da napravim šejk od lubenice. Tako je. Dalje dodajem malinu za ukrašavanje, malo mente i obavezno slamčicu. Eto, ovaj koktel je napravila omiljena baka. Devojke, jeste li završile? Odlično! Wow, spremna sam da probam. Hoću da probam ovaj zanimljiv koktel. Nije loše. A šta je tu? Wow, to je koktel od lubenice, cool! I ostao je još jedan koktel. Ni to nije loše. Dakle, pobedila je baka. O, i ja sam konačno pobedila. Super! Sad ću izabrati. O, tačno! Ja hoću tortu. Hajde, spremite mi je, molim vas. O, super ideja. Šta se ovdje dešava? Samo mi nemojte spaliti kapu. Ćao svima, ja sam robot. Spremna sam da kuvam. O, naručila sam tortu, čekam. Nema problema, ja već znam šta da radim. Uzimam čokoladni krem. On je baš ukusan. I počinjem da sastavljam tortu. Crvene kore i čokoladni krem. I tako ponavljam nekoliko puta. Odlično. Dalje treba prekriti svu tortu roze fondanom. Aha, super. I ostalo je dodati ukrase.
pogledajte. Napravio sam prelepu kutiju za nakit. Ha. A unutra će plesati balerina kapućina. Sve izgleda predivno. A, šta radi robot? Malo mi je 2 ruke, zato sam pozvala u pomoć još par. Sada treba premazati tortu kremom. Dalje dodajem plavu glazuru, posle rozu, belu i ponovo plavu. Ispada baš lepa šara. Zadovoljna sam. Oho! Sklonite se, smetate mi. Uključujem laserski vid. On će pomoći da se na torti prikaže spiralni uzorak. A sada uz pomoć čokoladnih sfera stavljam planete. Dodajem roze kristale. I treba da odlučim gde da stavim posljednju planetu. Hej, šta se dešava? Šta to radiš? Ovo mi odgovara, uzet ću. Umačem u glazuru. A zatim u šarene konfete. Wow, to izgleda baš dobro. Stavljam na tortu, a preko stavljam kornete. I tako radim nekoliko puta. Zatim ću nacrtati prozore. Pogledajte kakvu lepu kapiju sam napravila. Ukrasit ću sve marshmallowom. A na svakoj kuli ću napraviti zidove od želeja. O, da! Ovo je jestivi dvorac. Ja sam završila. Evelyn, probaj. Wow, tako ste brzo završili? Hoću da počnem sa tortom u obliku dvorca. Da probam. Kako ukusno. A kakva je sama torta? O, da, to je predivno. Sviđa mi se. A šta je ovdje? Wow! Torta je unutra tako lepa i ukusna. Zadovoljna sam. A šta je smislio šef? To je torta u obliku kutije. Ukus je ekstra. Ovdje je tako ukusan fil. Neverovatno. Čak i balerina je jestiva. Neverovatno. Šefe, ti si pobedio, čestitam. Da, pobeda moja. Naravno, znao sam da će tako biti. A sada želim burger. Hajde, počnite. Ja već imam ideju. Za početak ću pripremiti pljeskavice za burger. Imam snažan vatreni zrak. Tako je. Sad mi treba specijalni aparat za burgere. Odlično, evo ga. Stavljam pljeskavicu, odozgo salatu, pokrivam, posle paradajz i sir. Sada sastavljam sve zajedno. Kako lijepo. Nemojte da mi smetate. A sad ću dodati lep sos. Napravljen je po tajnom receptu. Ovo podsjeća na špric. Plašim se. Idem ja bolje. Šta je sa njom? To je samo sos. Prelivam burger. Odlično. A šta je kod šefa u rukama? Vrši se analiza. Ovo liči na lepinju. Moram da je poboljšam. Dodat ću malo mutacije. Hej, šta si uradila sa mojom lepinjom? Ona je sada moja. Dodajem lepinju kod mog burgera. Šefe, a šta je kod vas? Sad ćeš vidjeti. Mali burger nikog neće iznenaditi. Zato ću ja napraviti ogroman burger. Uzimam lepinju, posle pljeskavicu, dodajem kečap i gomilu sira. Paradajz, salatu i odozgo ide lepinja. A sad ću s pomoć kalupa izvaditi sredinu i unutra ću staviti pomfrit. Stavit ću što više. Evelyn obožava pomfrit. Dodajem sirni sos i to je to. Svaka mi čast. Bellissimo. Ups, a ja još uvijek ništa nemam. Dobro, uzet ću sladoled. Kako je ukusan. Dakle, uzet ću par kuglica. Aha, tako je. I
Umačem ih u bombone. Aha, pažljivo ću uvaljati. A sada vadim. Stavljam sladoled na lepinju i pritiskam drugom lepinjom odozgo. A preko ću sipati nutelu. To svi vole. I na kraju dodajem bombone. Čekajte, je li to sve? Nema više? Pa dobro, onda je sve spremno. Evelin, prijatno! Wow, čega da počnem? Šta je to ispod poklopca? Da vidim. Wow, ovaj burger je tako neobičan. A miriše super. Pa onako, ukus, a ni nešto. A šta još ima ovde? Oho, kakav ogroman burger. Moram da ga probam. Wow, to je ukusno. Da, klasičan burger. A dobro je što ovdje ima i pomfrit. Ja ga obožavam. I ostao je posljednji burger. On je sladak. Dobro je što sam ga ostavila za kraj. Probat ću. Unutra je sladoled. Neverovatno. Jennifer, ti si pobedila 100%. Stvarno? Ja sam najbolji kuvar. Tačno. A sada želim vafle. Hajde, spremite. To je baš lako. Dakle, prvo uzimam roze testo. I stisnut ću ga u aparat za vafle. Posle ću uzeti ljubičasto i na kraju svetlo plavo. Zatvaram i otvaram. Izgleda super. Uviću vaflu u kornet. Dalje umačem vaflu u roze glazuru. A posle u šarene konfete. O da, to izgleda baš privlačno. A unutra stavljam cake popse. To je to. Robote, a šta si ti smislila? Rekla sam vam da ne smetate mi. A za početak treba obojiti koru. Tako je bolje. A sad ću istisnuti krem. A bit će roze. Treba mi što više krema. Tako je, uspjela sam. Dalje ubacujem čokoladu. I dodajem latice plave ruže. A zašto ovdje miriše na paljevinu? Kakva zanimljiva igrica. Ne, kakav je to miris? Vafla mi izgorela. Ne mogu to dati, Evelin. Šta da smislim? Tačno. Šlag. Da. Kao prvo, on je veoma ukusan. A kao drugo, mogu da sakrijem zagorele delove. Da, tako je. Ovo već izgleda mnogo bolje. Dodat ću još nutelu. I puno različitih slatkiša. Oreo, žele bombone, marshmallow i Maltesers. Gotovo. Kako vam se sviđa? Evelin će se sigurno dopasti. Prijatno. Wow, a vi niste gubili vreme? Dakle, hoću da počnem sa ovom slatkom vaflom. Izgleda baš neobično. Pa ona je zagorela. Grozno. Okej, a šta je ovdje? Opa, a vafla sa cake popcima? To je mnogo bolje. Sviđa mi se. Super. Wow, kako velika vafla. Jedva čekam da je probam. Čekajte, tu je i čokolada. Jako ukusno. I vafla je super. Odlučila sam. Pobedio je robot. To, na mojoj planeti će svi biti ponosni na